Sofija Janićijević i Borislav Terzić Terza su noćas imali žestoku svađu, koja je kulminirala uvredama i izbacivanjem iz zajedničkog kreveta. Terza je izneo niz uvreda na račun Sofije, uključujući njenu prošlu vezu sa vlasnikom fabrike. Nakon burne noći njih dvoje nisu razgovarali ni reč. Sofija je bila veoma emotivna nakon sukoba sa Terzom i potopila je Šimanovce u suzama. Terza je bio veoma oštar u svojim rečima, što je dodatno pogoršalo situaciju. Sofija je razgovarala sa Dačom i Sandrom o svađi sa Terzom, priznajući da nisu u dobrim odnosima, ali ističući da nisu jedno za drugog. Nakon ove svađe se oglasila i trudna Milica Veličković, Terzina bivša verenica, koju je ostavio upravo zbog Sofije, iako je u drugom stanju i čeka njegovo dete. Jedna stvar koju sam shvatila je da sve uvijek dođe na svoje, ponekad čak bolje nego što možeš da zamisliš, glasila je poruka na profilu Milice Veličković. Terza se danas požalio cimerki na Sofiju i njeno razuzdano ponašanje, pa je neizvjesno da li će uspjeti da reši nesuglasice i nastave romansu. Ne mogu da verujem da je bila u bušionici 20 minuta, sinoć svađala se. To je klošarsko ponašanje. Poslije toga, kada sam joj zamerio, rekla mi je, zapamtit ćeš ti prezime Janićijević. Poslije toga mi je rekla, boli te fabrika. Ako mi tako prebacuje, onda joj samo do para. Svađali smo se dugo, šta će ona tamo posle žurke, šta tamo ima da traži, ima dečka, sa mnom treba da bude. Razočarao sam se, rekao je Terza.